nije bilo nikakvih nesuglasica. Bilo je malo nerazumevanja u tom pogledu, ali danas je sve se složilo, tako kažem. Evo, osvojili smo dve Grand Slam titule zajedno, najbolji smo tim na svetu, igrali smo i final Roland Garrosa, tako da on se vrlo dobro slaže sa Marijanom, što je meni bitno, jer meni Marijan predstavlja mnogo više od trenera. On je prijatelj, moj životni saputnik, čovjek na koga uvijek mogu da se oslonim, i njih dvojica su odlična kombinacija.